Imali smo jedan veliki sastanak poverništva Srpske napredne stranke i razgovarali o svim problemima u svim mesnim zajednicama. Sastanak je trajao negde oko 3 sata, ali smo imali prilike da bukvalno o svemu prodiskutujemo i da se polako spremamo za rade u narednoj godini. Ja se zahvaljujem svima koji su došli. Još jednom smo pokazali da je Srpska napredna stranka jedna odgovorna stranka koja razgovara i priča sa ljudima, koja pokušava da reše sve probleme i želimo da upoznamo bukvalno probleme svakog našeg građanina. Bilo da on ima lične probleme, bilo su to problemi iz mesne zajednice i kao što smo u proteklom periodu rešili ogroman broj problema, tako ćemo raditi i nadalje.